Slobodan je nešto bio bolestan, krenuo je u školu u Titel za automehaničara i sve je bilo lepo. Mjesec dana je išao u školu i svaki put kad dođe kući, ode u WC i povraća po sat vremena. Ležao tu, nije mogao ni da jede. Što god je stavio usta, pojeo, sve povratio ponovo. I odveli smo ga kod lekara, kao nešto dobio da ide kod doktora za stomak u Novi Sad, gastroenterologa. Treba da zakažemo tu negdje oko 20. maja da ide da snima želudac. Jer je stalno imao neko povraćanje, muke. Zbog zdravstvenih problema Slobodan je morao da napusti školu. Kad sam putovao, bilo mi muka. Kad sam došao u školu, povraćao sam i nisam mogao više da idem. Koliko je trajalo to sve? 6 mjeseci. Dobio sam neku cistu.